Pa danas je u stvari samo važno kako izgledaš, kako žene izgledaju to, devojke. I potpuno je nebitno što imaju u glavi, ono, da li imaju neki pasulj ili mozak ili nešto i čime se služe uopšte, da pričaju, da razgovaraju, da komuniciraju sa nekim, sa bilo kim. Tako da, meni to uopšte nije jasno, treba da se objasnavi žene, da li hoće šminku ili hoće mozak, hoće šminku ili mozak, nešto od toga mora da izabere.